Dobroveče, poštovani gledaoci, moje ime je Jadranka Jeftić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Profil. Vaš i moj gost za večeras je potpredsednik Srpske radikalne stranke, gospođa Vjerica Radeta. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste odvojili vaše vreme. Velika mi je čast što ste baš u ovoj emisiji, znam da dosta radite, tako da zahvalna sam što ste došli. Hvala na pozivu. Pričat ćemo, imamo dosta tema za večeras. Ova emisija se bavi eto približavanjem svakog gosta iz nekog drugog ugla, da vas malo približim publici, to jest narodu. Vi ste u politiku ušli jako mlado, neke davne godine. Član ste samo jedne političke stranke, samo jedne opcije, niste preletač, kao što bi rekli ovi mlađi. Pa evo, interesuje me, da li je teško biti žena u politici, baviti se tim poslom, ako politiku možemo nazvati poslom? Politika jeste posao, ozbiljan posao, i žao mi je što se politikom bave i neki manje ozbiljni ljudi, pa se zbog toga u javnosti stiče utisak pogrešan o političarima, mada naravno ima ih svakakvih, ali politika je posao koji zahteva zaista celog čoveka. Ako ozbiljno radite ovaj posao, onda to morate da radite bukvalno 24 časa. Znači, ne postoji radno vreme? Ne postoji radno vreme, ne postoji slobodno vreme. Naravno, ovo kad kažem, ne mislim bukvalno. Ali ako je neka stranačka obaveza u pitanju, neka obaveza vezana za taj politički posao, onda se ne postavlja pitanje ni koji je dan, ni koji je doba dana. Tako da neko ko hoće ozbiljno da radi ovaj posao mora biti spreman odricanja, pa ne volim da kažem na žrtvu, jer niko nikoga nije naterao bičem da uđe u politiku. To je pre svega posao koji se ili voli ili se zavoli, a nasilu da se bavite politikom samo da biste se ovako nekad pojavili u nekoj televizijskoj emisiji ili da, ne znam, eventualno u Narodnoj skupštini i tako dalje, to je neozbiljno i od toga nema koristi pre svega narod, a narod bi trebalo da ima koristi od politike, odnosno od političara, bez obzira da li su u vlasti ili u opoziciji. A to kad kažem, onda pre svega mislim da vlast treba više da sluša opoziciju, a opozicija da se bavi istinski problemima koje postoje u društvu, bez nekakvih podmetanja nogu, bez šurovanja sa strancima, bez namere da se zapravo nešto loše uradi za državu pod firmom nekakve zaštite i tako dalje. A pitanje da li je teško biti žena u politici, ja to nekako drugačije gledam. Ja nijedan posao ne delim na muške i ženske poslove. Ako ste se, kako se ono kaže, ko se ukolo uhvati, u noge se uzda. Ako ste ušli u politiku, onda ste ili dobar ili loš političar. Ako se bavite novinarstvom, ili ste dobar ili loš novinar. Lekar, sudija, mašin bravar, trgovac, bilo koje zanimanje da je u pitanju. Dakle, ako hoćete da radite ozbiljno taj posao, onda nema nikakve veze ni kojeg ste roda, ni koliko imate godina. Znate, možda često se čuje kao nekako žene koje se bave politikom, vole često da se sakriju iza toga što su žene, kada, recimo, dožive neki politički napad, što je zaista neverovatno. Ako smo mi politički konkurenti i ako ja imam nešto loše, negativno da kažem ili da stavim neku primedbu na rad te političke partije, onda ja to ne govorim nekom lično, nego govorim onoga ko je trenutno sa mnom sagovornik. I zaista je potpuno nebitno. Ja nikada nisam doživela nijednu neprijatnost zato što sam žena u politici. Svoj lični integritet sam oduvek znala da čuvam i o tome sam uvek vodila računa,
a u profesionalnom smislu takođe nikada nisam zaista imala nijedan problem, ali nemam problem da čujem i neku primedbu i neku oštriju reč. Ja volim to da kažem, ako se bavite ovim poslom, onda morate biti spremni da zadajete udarce, ali i da primate udarce. Kad ste rekli zadajete udarce, primate udarce, vi ste jedna od retkih političara koji ume da se suprotstavi ministarki Zorani Mihajlović u svakoj diskusiji. Otkud taj, eto, taj odnos baš sa Zoranom kroz te neke konfliktne situacije koje su bili u prošlosti u Skupštini? Zašto baš, eto, svi neki događaji su usmereni kada kritikujete ka Zorani Mihajlović? Pa to nema... Neko moje viđenje, da. Naravno, tu nema ničeg lično. Zorana Mihajlović je ministar koji smo mi otkrili mnoge afere i nikad nisam imala problem da govorim o tim aferama. Prvi smo rekli da je autoput Preljina Pojate, da će biti dat da ga radi Behtel, da će to koštati 800 miliona evra, 300 miliona evra više nego što bi koštalo da su ga radili Azerbejdžanci i Kinezi koji su takođe bili zainteresovani, i mi smo to prvi rekli. E sad, naravno, Zorana Mihajlović je onako prilično osiono se ponaša i ona misli, ako je tada se iza nje stajao američki ambasador Scott, da može da se ponaša kako god hoće. Ona se, istina, tako i ponašala i danas dan se tako ponaša. Ona je stvarno američki čovjek. Ona je američki čovjek, ona je špijun u vladi Republike Srbije. Ako to svi znaju, zašto onda je i dalje ona tu? Od 2018. evo, opet ministarka, verovatno će biti posle ovih sledećih izbora. A što onda oni nju drže? Jel se oni nje boje? To je pitanje za njih i očigledno da to jeste neki uticaj nekog ozbiljnog lobija ko stoji iza nje. E sad, zašto se tome ne suprotstavi vladajuća većina i Aleksandar Vučić, to je zaista pitanje za njih. Jer velika je šteta. Velika je šteta imati Zoranu Mihajlović u vladi. Znate, vi imate u vladi čoveka koji radi protiv interesa države Srbije. Objašnjavala sam ja jedan put kako je ona, mislim da je to bilo možda 2016. ili 2017. godine, sigurno se svaki vaš gledalac seća tog vremena, evo iz kojeg razloga, to je bio period kada je u katastar u Srbiji potpuno zatvorio vrata za narod. Dakle, negde oko godinu i po dana katastar uopšte nije radio, bio je neki navodni tihi štrajk. To je ona organizovala. I sad zamislite kakva je to opstrukcija rada zapravo države. Jer vi kada vam ne radi katastar, tu ne može da se realizuje ni rešenje o nasleđivanju, ni kupoprodajni ugovor, ni ugovori o poklonu. Dakle, parališete svakodnevni život maltene svakog građanina Srbije. E, ona je to radila. Eto, to je recimo jedan špijunski posao koji je ona tako u rukavicama uradila, kao ništa ona nije tu kriva, oni su tamo nešto nezadovoljni, a tada je recimo ministarstvo, ona je bila tada na čelu tog ministarstva, ministarstvo je drugostepeni organ recimo za rad katastra, kod nje je nađeno negde oko možda 400.000 prigovora koji su stajali u fioci, koje nikada niko nije ni pogledao, a kamoli odgovorio građanima. Gledali smo baš tu diskusiju, to je bilo u Skupštini. Tako je. I sad takvog čoveka da držite, zamislite šta ona još radi što nije tako očigledno. Ovo je bilo nešto što nije moglo jednostavno da se sakrije. Pa eto, vidite, sad smo u 2021. i dalje je ministar. Pa, nažalost, da. Nažalost, i dalje je ministar. Pa, znači, ta krađa tih 300 miliona evra od Behtela, pa preko Behtela iz republičkog budžeta, pa ona njena čuvena kupovina karticom Vlade Republike Srbije. Pa su onda rekli, ona je vratila te pare. Pa čekajte, to je bilo 100.000 evra potrošenih na kozmetiku i donji veš. Dakle, prvo, kako joj je palo na pamet da to uradi?
Drugo, pitanje je da li bi ikad vratila da joj to nismo izneli u javnost. I treće, odakle joj da tek tako A gospođa isplati Radite, ona toliki to iznos? vratila? Je vratila taj novac? Rekli su iz vlade da jeste, ali Nema evo dokaza. pitanje, pa Ima naravno ili nema? dokaze niko nije video, pa niko ih A nije video. takođe, ne samo ona, i vas takođe napadaju. Napali su u jednom periodu isto da ste pili kafu sa gospodinom Zukorlićem. Ali ne razumem u čemu je tu problem, kakav je tu napad. Prvo, to nije tačno. Ne zato što ja ne bih popila kafu sa gospodinom Zukorlićem, bih zašto da ne, nego zato što se to nije desilo. To je opet bilo u okviru Skupštine, kada smo mi, srpski radikali, počeli da obelodanjujemo razne kriminalne afere i narkoafere Rasima Ljajića. Onda su oni hteli iz njegove stranke da, eto, pokažu šta, valjda da nama gospodin Zukorlić daje te informacije i tako dalje, što naravno nije tačno. I onda su mislili sad nešto negativno za nas ako kažu da smo, čini mi se, Nataša Jovanović i ja pile kafu sa gospodinom Zukorlićem. Dakle, to je izmišljeno, a opet ponavljam, uvek bih sela i popila kafu sa gospodinom Zukorlićem, nemam nikakav problem s tim. A kažete mi, stvarno da li gospodin Rasim Ljajić, evo on više nije ministar, povukao se, da li se sprema eto, za sledeće neke izbore, to očigledno da da, da li prikuplja možda tako, eto, poene što se povukao iz javnosti, to samo on zna, da li je on stvarno na čelu tog narko nekog klana, što je dole. Jer to, Naravno on je da bio u jeste. tužilaštvu, kažu da je išao dalje, O išao na da, poligraf. o da. Taj poligraf je tek priča za sebe. Poligraf u Srbiji se predstavlja, zapravo je sinonim za javnog tužioca. Kogod hoće da se na naslovnim stranama objavi da za nešto nije kriv, kaže ja idem na poligraf. Ja nikada ne bih otišla na poligraf, zato što to nije dokazno sredstvo u sudskom postupku. Sve što je sporno, treba da se dokazuje pred nadležnim sudovima i da se svako bori za istinu argumentima i dokazima pred nadležnim sudovima. Naš predsednik je napisao na oko hiljadu, nešto više od 1000 strana, ima knjiga u kojoj je mnogo dokumenata vezanih za mafijaške poslove Rasima Ljajića. Dakle, to nisu izmišljene priče. A ako se sećate u Skupštini kada je to bilo aktuelno, prvi put kada smo to pomenuli, skočili su njihovi poslanici, javljaju se za repliku, viču, psuju, vređaju nas iz klupa i kada smo već posle 2-3 puta to ponovili, oni su se svi utišali, znači raspitali su se, informisali su se i više se niko nije javljao za repliku. Ponekad onaj, ne mogu da setim, onaj doktor kako mu je prezime, on se ponekad javljao za repliku i niko više. Neizbežna tema je pandemija ova koja nas je eto, zatekla, koja traje, koja kaže da će trajati cijele godine, kaže da se vakcinišemo, da se revakcinišemo. Kako vi komentarišete ove neke eto, skupove koji su bili u nekom prethodnom periodu? Igranje oko spomenika, onda ispraćaj Balaševića, doček Novaka Đokovića, hamere, trebamo da se pridržavamo. Imali smo jedno vreme i teto taj neki policijski čas, a organizuju se neki razni skupovi, a ljudi nemaju maske. Mislim, svaki treći na tom skupu nije imao maske, što su građani mogli da vide preko ekrana. Eto, iz vašeg ugla. Pa, nažalost, zadesilo nas je to što je zadesilo ceo svet. Hvala Bogu da smo mi u Srbiji zaista dobili blagovremeno ili najranije moguće vakcine i da imamo više vrsta vakcina i mislim da svako odgovoran treba da se vakciniše. Prva velika greška bila je što su mnogo u medijima puštani ti antivakseri, pa satima su pričali po raznim televizijama zašto ne treba neko da se vakciniše i tako dalje i na neki način su zatrovali dobar deo javnosti tom svojom potpuno glupom i iracionalnom pričom. I vlada treba da uradi mnogo više na afirmisanju vakcina i vakcinacije kao obavezna. Nije, ne može biti obavezna.
to je stvar izbora i to nije sporno. Ali jednostavno mora se nekako više, meni se čini da kod nas vakcinisanje ne ide tempom kojim bi trebalo da ide. Ide to, ali znate, ako imate 4 vrste vakcina i ako imate vakcine u svako doba dana i noći maltene, a da je toliko još uvek malo vakcinisanih, to nije dobro. Ali mi smo, kada su bile ponovo najavljivane ove mere zatvaranja, mi kao stranka smo rekli da smo protiv toga, jer ne može, na silu ne može ništa da se postigne i nekako zatvoriti tako da niko ne radi, niko ne izlazi iz kuće, ništa ne radi i tako dalje. To nije dobro. Ali s druge strane, kada se donesu neke mere, onda su vlast je odgovorna da se te mere sprovode. Ne može biti opravdanje, nema dovoljno inspektora. Vlada je mogla da donese akt da se kaže da će svi inspektori, kojom god vrstom inspekcija se bave, da će imati karticu da mogu da reaguju na te COVID žurke, na ta okupljanja besmislena, to je zaista... Ne zna čovjek normalan koju reč. Treba građane kažnjavati ako... Treba, naravno. Ali to neće gospođa raditi. Jer znate, ako neko napravi neku korona, tako tu, kako se to popularno zove, korona žurku u nekom svom restoranu i radi to kao inkognito, tajno, spuštaju se roletne i tako dalje, on treba da odgovara zato što je to organizovao. Ali isto tako treba da plati kaznu svako onaj ko uđe tu, a još bez maske. Jer znate, može, ne znam šta da se, možda pregrubo će zvučati, ali može u vašem ili mom ili nečijem komšiluku neko da otvori tajno javnu kuću, to ne znači da trebaju sve komšinice da idu da rade u toj javnoj kući. Dakle, jednaka je odgovornost, zapravo podeljena je odgovornost. I mislim da su zakazali nadležni organi, inspekcije su zakazale, u ostalom nisu sve te žurke i ta okupljanja bili tajni. Imali smo mi i javna okupljanja i to igranje oko spomenika i te sahrane. Naravno da nije normalno, ali vlast tu ide linijom manjeg otpora, nema dodvoravanja. Vi ste vlast i odgovorni ste za državu, odgovorni ste i za to stanje pandemije. I dobro, uradili ste odlično posao sa obezbeđivanjem vakcina. I to će svako normalan da pohvali. Ali ste s druge strane pustili da se na očigled celog naroda održavaju ti neki besmisleni veliki skupovi. To nije smelo da se dozvoli. E sad, ne možete, kako bi se reklo, jare i pare. Morate da kažete da... Mi šaljemo inspekciju, inspekcija vam nalaže da se odmah raziđete, kogod nema masku na licu mesta, da se naplaćuju kazne i tako dalje, pa da se to malo ozbiljnije radilo i toga bi bilo manje. Nažalost, svi trpimo zbog toga. Ne samo pojedinačno, nego ovo što slušamo, ne znam, privreda i tako, pa naravno, ekonomija. Naravno, velik, pa ekonomija, pa veliki Jevamo je problem. Jevamo kali koliko su i zatvoreni, pa veliki je, neko treba pa, hraniti i porodice. Veliki je, te, upravo da. To, veliki je problem koliko ima tih kafića, restorana, ovih turističkih, da. Naravno. Dakle, a veliki broj ljudi je zaposlen u tim malim preduzećima, malim i srednjim preduzećima, to su otprilike tog nivoa. I tu mora da se pomaže nešto država sa tim jednim minimalcem, pola minimalca i tako dalje, ali mi smo predlagali recimo da se za sve mesece kad nisu radili ugostiteljski objekti i zanati razni koji nisu takođe mogli da rade, da se svi lokali koji su u vlasništvu lokalnih samouprava, da im se obračuna, odnosno da im se u obračunu, da se oslobode plaćanja zakupa za sve mesece. Vidim sad u Beogradu će biti to urađeno za maj mesec. Ne znam zašto za maj. U maju će možda početi i da rade poneki. Bašte već će početi da, već počinju da rade. Ali je trebalo to da se uradi za, dakle, ništa tu ne bi gubile mnogo lokalne samouprave, ne bi dobile taj iznos koliko ovi ljudi plaćaju zakupnine, ali
ne bi ništa trošili iz budžeta. Dakle, to je trebalo, mora se tim ljudima pomoći. Kažu da moramo da se priviknemo da živimo pod ovim okolnostima. Kako je korona, eto, ova pandemija zapravo uticala na neki vaš privatan život, na odnos sa ljudima? Da li su mnogi, eto, skinuli maske? Mislim na, eto, neki odnos s prijateljima, poznanicima. Da li su se žene, s druge strane, zbližile u ovom nekom? Svako mi je došao sa nekim različitim iskustvom. Pa evo da čujemo vaše u tom nekom delu. Pa nekako, kad prođe to sve, znate, najpre bude malo sve to neobično, jer smo na početku pandemije prošle godine imali ono zatvaranje, pa je to nekako, ajde, nas naviklo da više sedimo u kući. Ne znam, ne mogu ja da kažem, nisam nešto ni istraumirana, ni ne znam, jeste onako prosto dođe neka čoveku da kako bih rekla, neka neprijatnost ili kao dokle više i tako, ali jednostavno ako se zna da se nešto mora, onda to, ja inače u životu tako funkcionišem, ako znam da nešto zaista treba i mora, ne razmišljam mnogo, a zašto baš mora, nego mora pa idemo tako kako mora, treba pa idemo tako kako treba. Mislim da je to, čini mi se, i dobar pristup generalno u životu, pa i kad je pandemija u pitanju. E sad, često ima tu, znate, ljudi nekako i neka lična nezadovoljstva iskazuju kao kriva im je korona i zbog ovog i zbog onog, pa ne znam, ja, meni je prilično nerazumno i nerazumljivo kad neko kaže zar i ove godine neću na more. Pa čekaj, ajde prvo kaži, daj Bože da i ovu godinu preživim, daj da se vakcinišem ako nisam, daj da ubedim nekoga da se vakciniše ako već nije, pa bit će vremena i za to more. Evo, ima, u ostalom, inače propagiramo Srbiju kao turistički centar, jer zaista u Srbiji ima šta da se i vidi i da se obiđe. Jednostavno, morate da se prilagođavate okolnostima, vremenu, uslovima, sve drugo je onako prilično mi to nekada deluje kao mlaćenje prazne slame, znate. Samo eto, da izađem da kažem, pa pratim to i na društvenim mrežama i u medijima. Da, videla sam da ste dosta i aktivni tako dalje, pa jesam, mrežama. Da, odavno. Jako lepo izgledate, proleće je. Da, hvala. Ja želim eto malo da vas približim iz nekog drugog ugla našim gledaocima. Da li, šta radi gospođa Vjerica Radeta kada dođe kući, kada nije na ovaj svom eto radnom mestu, kada se isključi iz politike, u stvari ne može da se isključi, mora da prati i TV stanice, i internet i tako dalje, a neki eto deo vaše privatnosti da podelite sa našim gledaocima. Evo, prvo ću da krenem, bio je Uskrs, vi obraćate pažnju na dekoraciju vašeg stana, to smo mogli da vidimo preko društvenih mreža, što mi onda podlači da ste dobar i stilista i da ste dobra i domaćica. Da li sam u pravu? Volim, dobro ste primetili, volim zaista da, volim naše običaje. Volim tu dekoraciju i za Božić i za Vaskrs. Dobro, sad malo je to izašlo baš iz običaja. Za Vaskrsu trebala da budu samo crvena jaja. Ja sam imala i neke druge šare i tehnike i tako dalje. Volim. Ceo petak sam provela da šaram i sređujem jaja i to mi je baš onako, čini mi, neko, predstavlja mi zaista istinsko zadovoljstvo. Pa i prošle godine kada smo za Vaskrs bili potpuno zatvoreni, ja sam isto tako sve sredila kao da će biti gosti, slavija. Da, jednostavno, to je nešto što, ne znam, valjda sam i navikla i tome sam i rasla i tako. I volim da provodim dosta vremena u kući kad mogu, kad mi dozvoljavaju obaveze. Ne volim da izađem, kad izađem iz kuće ujutru, uglavnom, ne uglavnom, nego izlazim iz kuće oko 7 sati i svaki dan sam u stranci već oko 7.15, 7.20 i otprilike negde do pola 4, 4 ostajem u stranci svaki dan. Često nastavim da radim i kod kuće, ako je u pitanju neki veći posao, ali kad se dočepam kuće, onda
da me niko ne zove da negde mrdam. Ako treba da ostanemo to od tih 7 sati ujutru do 7 uveče, do ponoći, dokle god, to može. Ali samo kad uđem jednom, neka me do kraja dana. Dakle, i kod kuće, kad god treba da nešto radim, radim. Onda, naravno, pratim sve vesti, koliko god je to moguće. Dobro su raspoređeni da se uglavnom ne preklapaju, pa mogu sve to i da pogledam. Na društvenim mrežama, dobro ste primetili, sam aktivna. Ste. Evo, videli smo sad ovih posljednjih mesec dana, opet se provlači taj hag, vaše izlečenje. Ja verujem, ja sam ubeđena da ovaj narod u Srbiji neće dozvoliti da vi budete izručeni Hagu, čak i oni koji vas ne vole, čak i koji nisu istomišljenici vaši. Mi znamo da se profesor gospodin Vojislav Šešelj vratio iz istog, da ga smatrio ovde pobednikom, jer imao sve argumente, eto, na osnovu svih argumenta koje je tamo izneo. Srbija ovde ne priznaje taj Haški tribunal. Eto, predsednik je rekao da će se založi u Savetu za bezbednost, da se tamo ne ide. Sad kad prolazite, eto, kroz sve te neke priče, šta vam prolazi kroz glavu? Vaše neko mišljenje? Nisam ja od prvog dana, kad je sve to počelo, ja uopšte nisam opterećena tim Haškim tribunalom. Sećam se kad se prvi put pojavila na njihovom sajtu vest da je podignuta ta optužnica, ali to bilo već još 2015. Više sam i zaboravila, da. Pokojni Zoran Krasić i ja smo sedeli u stranci u istoj kancelariji i on kaže, bre, vidi šta je ovo. Gleda, pošto je pratio sajt i zbog predsednika, redovno smo pratili sajt, kaže, šta je ovo podignuta optužnica protiv tebe, Jove Ostojića i Petra Jovića? Ja kažem Krasiću, a ja već krenula, Krasiću, moram da idem kod moje Vesne kozmetičarke, imam zakaz. On kaže, čekaj bre, kakva Vesna, čekaj, stvarno nemam vremena, idem da ne zakasnim kod žene. I onda me usput, bila sam u autobusu, zvao me neki novinar i opet, i on mi kao, evo, sad je to video, i ja kažem da sam saznala za to, da sam čula, ali da nisam pogledala, jer idem kod kozmetičarke, on kaže, da li je moguće da niste pre pogledali? Rekao, stvarno nisam, polako, ima vremena. I to je moj odnos prema tim besmislenim optužbama. Ja znam da ni ja, ni bilo ko iz tima koji je pomagao pripremu odbrane Vojislavu Šešelju nije napravio ni najmanji prekršaj, a kamoli krivično delo u tom našem poslu. Takođe znam, i to znam cela Srbija, da je Vojislav Šešelj tamo uništio taj Haški tribunal i da je zbog Vojislava Šešelja Hag najomraženije ime, najomraženija institucija u Srbiji. Ja ne znam da li, osim ove žena u crnom i takvih tih spodoba, da li postoji još neko ko će reći jednu pozitivnu reč za Hag. I sad, naravno, zbog toga oni su morali da nađu načina da oni pokažu Vojislavu Šešelju, aha, ti si nama uradio to što si uradio i mi ćemo sad izlečiti svoje frustracije tako što ćemo pokušati mi da dokažemo da su tvoji saradnici, ne znam, pretili svedocima, potkupljivali ih ili ne znam šta. To je radio Hag. I Šešelj je to u Haškom tribunalu razobličio. On im je svakog svedoka razobličio i pokazao na koji način su ih vrbovali, slali u treće zemlje, menjali identitet, pretili, plaćali i tako obezbeđivali svedoke. I na taj način ja to gledam. Ne verujem da će nas sadašnja vlast isporučiti. Vučić jeste rekao, ne samo sad, nego još kad su oni tražili, kad su isterali Šešelja iz Haga, pa hteli ponovo da ga vrate, on je tada već rekao da on neće to uraditi. I rekao je i što se tiče nas, tada troje, u međuvremenu je nažalost Jovo Ostojić umro, nas dvoje sada, da nas neće isporučiti. I verujem da neće, zato što mislim da Vučić sebi ne bi mogao dozvoliti da stane u red tih izdajnika,
poput onih koje je on sam zvao izdajnicima zbog izručivanja Srba Haškom tribunalu, ne znam, Đinđića, Koštunice, Tadića, koji su to radili dok su bili na vlasti. A osim toga, Jojić i ja imamo pravosnažno rešenje Višeg suda u Beogradu, gde je utvrđeno da ne postoji pravni osnov u skladu sa zakonom o saradnji sa Haškim tribunalom da mi budemo tamo izručeni. I verujem, kome god je stalo do, imalo do prava i do ustava, da to nikada neće prekršiti. Kao što verujem da postoje neki koji plediraju da dođu na vlast, uverena sam neće nikada, koji bi to vrlo rado uradili. Gospođa Radeta, sledeće godine su izbori. Da li se Srpska radikalna stranka već uveliko sprema za iste? Pa spremamo se naravno, moguće da će biti parlamentarni izbori odvojeni od predsedničkih i gradskih, beogradskih, možda će parlamentarni biti i na jesen. Mi bismo voleli da budu na Svetog Nikolu, pa onda da na proleće idu predsednički i ovi beogradski. Pripremamo se, mi smo u međuvremenu videli, imamo i određene probleme u organizaciji stranke, po terenu, po opštinskim odborima. To se najbolje videlo tako što nismo imali na svakom biračkom mestu prave naše, da kažem, odane članove u biračkim odborima, pa je došlo i do njihovog potkupljivanja i na taj način su nekih dosta glasova i pokradeno Srpskoj radikalnoj stranci, bilo je svega. I mi sad gledamo i prilično smo uspešni u tome da se ozbiljna rekonstrukcija opštinskih odbora izvrši svakodnevno. Pandemija nas je malo omela u smislu obilaska opštinskih odbora i okupljanja većeg broja ljudi, iz prostog razloga što mi nikada nismo hteli da kršimo te mere koje je krizni štab uvodio. Ako su rekli 5 ljudi je maksimum, onda je 5 ljudi maksimum. I tako smo se i ponašali, ali smo bili svakako na vezi telefonom i tako. Evo sad, pošto je lepo vreme, onda smo krenuli, već ima više od mesec dana, i na punktove i prikupljamo potpise protiv ovog zakona o gej brakovima. I tako animiramo narod. Zalažete se takođe da hraniteljske porodice više ne postoje, da se ljudima ne uzimaju svoje sopstvena deca zarad toga što nemaju posla. To je jako dugo stajalo ovde. To je apsurd. Da, ne da ne postoje. Hraniteljstvo kao institucija treba da postoji, ali samo dotle dokle je zaista u funkciji humanosti. Ali kod nas se, nažalost, to hraniteljstvo pretvorilo u ozbiljan biznis i kriminal vezan sa centrima za socijalni rad i tim porodicama koje uzimaju decu, i za svako dete koje neka porodica dobije da brine o njemu, dobija nekih 50.000 dinara. I onda je zaista i tužno i strašno kad vidite u novinama da, ne znam, tamo neka deca nemaju, maltene nemaju šta da jedu, nemaju struju i tako dalje, jer su ostali sa bakom i dekom iz ovih ili onih razloga, ili sa bolesnim jednim roditeljem, drugi je umro, ovaj što nije umro je invalid, teške životne priče. Ali takvim porodicama, kad bi se za svako dete dalo tih 50.000 dinara i još dečiji dodatak, onda bi te porodice s puno ljubavi mogli da brinu o toj deci i deca bi živela u svom normalnom okruženju. I mi smo se zato zalagali, negde smo krenuli sa tim predlogom za izmenu zakona, ja mislim, porodičnog, negde 2018. godine, čini mi se da je bilo u oktobru. Ali, nažalost, vladajuća većina u Skupštini nije htela ni na dnevni red to da stavi. Zbog čega? A evo sad ja vas da pitam, da li neko zna u ovom momentu šta se dešava sa ono dvoje dece koje su pre možda, pa sigurno ima i više od 2 meseca, koji su bili tema u
novinama u Blacu, kada su one žene zaposlene u Centru za socijalni rad, kada su tu decu izvukli, na silu vukli onog dečaka, on se drži za vrata, ova žena iz centra ga vuče. Užasne scene su to bile. Užasne scene. I 3-4 dana se o tome pisalo i kraj. I kraj, sad ništa. Ministar za demografiju, kako li se zove tačno ovo ministarstvo Ratka Dmitrovića, taj Ratko Dmitrović je sedeći u kancelariji rekao da će on, da tu decu on će doneti rešenje da se ta deca daju babi i dedi od majke, a ovo je valjda baka od oca, a oni su otišli od te babe i dede zato što su ih oni isterali iz svoje kuće onog momenta kad je njihova majka umrla. Pa se zna šta je sad sa tom decom? Ne zna se. Zvanično se ništa ne zna. Jedino se zna zvanično da je ta žena iz Centra za socijalni rad sada prebačena da bude pedagog u školi. Sad zamislite tog dečaka kojeg je ona vukla i sad možda će biti pedagog u njegovoj školi. To su zaista... Pa, mnogo ima, da, naravno da ima rupa, ima u taj zakon, ima dosta problema, ima recimo problem što je u tom zakonu našem porodičnom dozvoljeno da se naša deca daju na usvajanje strancima, što je van pameti. Da. Zamislite vi u ovakvom našem stanju kad se stalno država kuka da se malo dece rađa, ali čak i da je visok natalitet i čak da se dosta dece rađa, nikada deca ne mogu biti višak i nikada ne može biti mnogo dece, ni porodici, ni državi. I zaista je, vi znate, date na usvajanje strancu neko dete. A se zna statistički koliko je dece onda tako usvojeno van države Srbije? Pa ne znam da li se ti podaci uopšte objavljuju, ali zamislite šta se država onog momenta kad se dete da na usvajanje strancu. Država više ne zna šta se dešava s tim detetom. Pa ne zna. Da li je otišlo u Belo Roblje, da li ga tamo, ko zna šta rade s tim detetom, a obaveza je kad se dete usvaja u Srbiji, onda Centar za socijalni rad prati kako je ta porodica koja je usvojila dete, kakav ima odnos prema tom detetu i tako dalje. A ovo što je otišlo u beli svet, niko ništa ne zna. Gospođo Radete, približavamo se kraju današnje emisije. Bit ćete mi gošća u nekom narednom periodu. Ono što moram da vas pitam za kraj, vi ste ceo život pored profesora, njegova desna ruka, jedan od najbližih saradnika. Kako je to raditi sa profesorom, gospodinom Vojislavom Šešeljem? Da li je strog? Da li je baš onako... Da li je surov u kritikama njegovim nekada? Ne. Da li ste nekada pustili suzu kad vas je kritikovao? Ali recite mi iskreno. Ne, najiskrenije. Nikada. Prvo, nisam laka na suzi, a drugo, nikada nisam bila ni blizu toga, jer zaista saradnja sa Vojislavom Šešeljem je nešto svakodnevno veliko iskustvo. I da ne bih želela da preteram sad, da ja sad nešto, ne znam, hvalim, da nije to nikakvo idolopoklonstvo. Jednostavno, Vojislav Šešelj je moj dugogodišnji prijatelj, višedecenijski prijatelj. Mi se poznajemo još s pravnog fakulteta i ja njega zaista volim kao prijatelja. On je predsednik moje stranke i ja ga poštujem kao predsednika. On je, po mom mišljenju, najveći živi Srbin i ja ga cenim kao najvećeg živog Srbina. Ali Vojislav Šešelj je kao šef, kao predsednik stranke i bilo gde drugde da je šef, čovek s kojim je zaista milina raditi. On je vrlo precizan, vrlo lako se primaju zadaci od njega, dozvoljava da se pita, raspravlja. Jedan najnormalniji, vrlo duhovit čovek, najnormalnija komunikacija je s njim, a kažem, u svakoj, i kad nekad sedimo pa duže razgovaramo i tako, mi faktički deo predsedničkog kolegijuma koji je iz Beograda smo svakodnevno na sastanku. Mi tamo nekoliko sati provedemo u stranci, sedimo, razgovaramo, dogovaramo se. Naravno, nekada to pređe i ovako neobaveznu komunikaciju i tako, ali se uvek zaista nešto nauči i iz istorije što smo zaboravili i
jednostavno, zaista je zadovoljstvo. Ja verujem i vi ste radili s njim emisiju, mislim i da kao novinar delite ovaj stav. Bar nijednog novinara nisam čula da tako nije komentarisao. Jeste, ovom putem profesora pozdravljamo. Evo, za kraj emisije, leto se bliži. Nadam se da će ove neke mere popustiti i da će ti ugostiteljski objekti početi da normalno rade, mislim na radno vreme, da ćemo imati manje zaraženih. Kad se s nekim prijateljima, po slavljima, rođendanima, proslavama u nekoj privatnoj atmosferi, koje pesme volite da naručite? Ja generalno volim i da pevam, tako na nekim druženjima. Kažu da nemam sluha, ali baš me pevate briga. Pevate iz srca. Baš me briga. Ja sam veseljak, da. Zaista. Nikada ne bih mogla da slušam muziku na nekom slavlju i tako negde, a da ne platim tu muziku. Prosto to mi je onako, ne znam, mislim, nije to samo red, nego jednostavno ja imam takav osjećaj da tako treba da se ponašam. Dugo zaista nisam bila na nekom takvom slavlju, ali nadam se da će Bog bit će toga. Ali i volim da slušam u principu sve. Ali nikada nisam propustila da nisam poručila Oj Kruševcu Lazarevo carstvo. To mi je nekako baš draga pesma. Mnogo mi je drago što ste bili gošća u ovoj emisiji. Znam da postoji mnogo toga što vas nisam pitala, ali obećavam da ću to uraditi sledeći put. Hvala, hvala lepo. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Profil. Ostanite uz program televizije Super Sat u okviru medijske mreže Info24. Vidimo se sledećeg četvrtka. Doviđenja.